Može, ja? Luka, pre svega čestitam je na pobedi, igrao si ponovo u Staroj Pazovi, ovog puta protiv dojučerašnjih saigrača. Pretpostavljam da je najbitnija pobeda, ali kako se tebi dopala igra tvog tima? Prvo, hvala na čestitkama. Bilo je veoma bitno da počnemo trijumfalnu ligu, pošto imamo najviše ciljeve ove sezone. Nismo odigrali baš sjajnu utakmicu, imali smo i pad taj u trećoj četvrtini gde se Dunav spustio na jednocifrenu razliku. Ali dobro, najbitnije je kao što ste rekli pobeda. Bilo je vrlo neobično igrati, pošto sam 2 godine ovde bio. Tako da vežu me lepe uspomene, ali dobro, sad sam u drugom klubu i bitno mi je da smo otvorili dobru sezonu. Dunav bi poželao puno sreće u nastavku šampionata, da ispune svoje ciljeve. To je to, nisu odigrali lošu utakmicu, držali su se, možemo reći, ili svoju galu, ne, donekle. A ništa, kao što kažem, bitno je da smo otvorili dobru sezonu i to je to, okrećemo se drugom kolu. Cilj nam je prvo mesto, tako da idemo na to, to je to. Još jedno samo pitanje za tebe. Šta je to prednost mladosti ove sezone za to prvo mesto? Pa izuzetno smo mlada ekipa, igramo agresivno, mislim da tome je ključ. Svi igrači koji su tu imaju predispozicije da igraju na taj način, vredno jako treniramo, imamo dosta snage, tako da mislim na taj ritam možemo dosta toga da postignemo. I talentovana ekipa, dobri igrači su tu, imamo dubinu u rosteru, pošto treba da imamo te dve lige, tako da mislim da imamo sve preduslove s te strane. Hvala. Hvala vam. Gospodine Jakovljeviću, uspeli ste da pobedite Dunav, nadskočili ste ih u potpunosti i ono što je Luka malo pre pomenuo, koristili ste dosta igrača, roster, igrači s klupe su postigli čak 47 poena. Važi se stvarno za jednu ekipu koja igra agresivnu odbranu, međutim primili ste 93 poena, pretpostavljam da niste možda zadovoljni baš tim segmentom, međutim, pošto je prvo kolo, možda je rano za neke prognoze. Kako ste videli večerašnju utakmicu i takođe, ako mogu odmah da postavim pitanje ambicije mladosti ove sezone? Vi ste ovako dobar i pravi novinar koji postavi veoma dobro pitanje. Želeo bih da odete u neke emisije da pravite, da tako neko napravi sažetu u više stvari i obuhvati više teme, to je dobro. Prvo bih pozdravio domaću ekipu i imam izuzetno korektne odnose sa trenerom Ašerićem, koji je godinama u Dunavu i koji godinama je učesnik prve košarkaške lige Srbije, koju izuzetno želim da istaknem kao nama najbitniju ligu, jer se košarka na ovim prostorima pre svega treba da gleda kroz dobru domaću ligu. Izvinjavam se, moram da skinem nešto, magli se stalno u ovim novim okolnostima epidemiološkim. Dunavu želim u daljem takmičenju što bolji rezultat. Mislim da će oni biti ekipa koja će ove godine nešto ranije obezbediti opstanak. Njima je fali igrač i Dragović, koji je, čini mi se, doveden od sledećeg kola. Oni gaje svoj stil, igraju jednu veoma čvrstu igru i veoma smo dobri sportski prijatelji, želim sve najbolje svojim te komšije, Zemun i Banovci su veoma blizu. S druge strane, na vaše pitanje, da li sam nezadovoljni 90, ja sam nezadovoljni da li 130 košara, prosta. Jer su nama jedno 5-6 kontri ispale lopte, napravili su falu napadu, nismo se snašli, promašivali smo zicare neke i tako dalje. Tako da tu, realno smo mi na ovom tempu, kako igramo brzo i kako hoćemo da razvijamo našu igru, bili sigurno još 20 poena čistih promašaja. Sa druge strane, ovo je prilično nova ekipa. Prilično i selektirana po nekim zahtevima za jedan prvo stepen kasnijeg bavljenja ozbiljno košarkom, a i pravljenje selekcije koja može da se uključi u borbu za najveći plasman u sami vrh obe lige. Međutim, to je jedna nova ekipa, izuzetno isto mlada, zato što kad kažem izuzetno mlada, samo su Mitchell i Prlja nešto stariji, Mitchell 31, Prlja 28, svi su ostali igrači ispod 96. godišta. Tako da to čini jednu izuzetno ekipu, ne mladu kao prošle godine, to moram da istaknem, i prošle godine sam pričao s tijeli juniori uglavnom. Sada smo smanjili broj juniora, ali došlo je dosta igrača koji su godišta 22-3 i naravno stari mladi Belić i Tanasković koji su već iskusni za jedno KLS, što se i vidi po igri mladog Belića u početku. Ono što bih na odgovor na vaše pitanje isto dao, da mi smo još u fazi uigravanja,
Naravno da nam fali prvenstveno nepovezanost ovih igrača iz Amerike i Francuske, ovih novih, jer neki principi odbrane pod košem i rekete nisu isti kako su oni radili i kako mi radimo. Tu oni često ispadnu, a imaju izuzetnu atletiku da to još bolje zatvore. Tu imamo velikog prostora. I imamo velikog prostora isto što ogroman broj igrača među sebe treba da se uigra. Oni su, Martins je došao pre 7 do 10 dana, 10 dana tačno. I videli ste ga danas jedan igrač izuzetno potencijalom da je atletski dobar, da dobro šutira, šutira 4-4 trojke ili 9-9 iz igre. Što je veliki ovaj, jedan kvalitet u jednoj tvrdoj utakmici. Jer utakmica kad se spušta, sjetite se prošle godine ekipa Bunova je više puta ovde znala i Slobodu i Zlatibor. I mnogi utakmice izgube na jednoj lopti. Znači, ekipa Dunava je, možda smo mi prošle godine i dobili lakše ovde utakmicu, iako je bilo manje razlike nego sad. Prošle godine čini se 6 razlike, a smo imali plus 28 ili 30 tokom utakmice. Ono što isto bi istakao da ekipa mladosti mora da igra daleko preciznije, daleko preciznije, i ja govorim u nekim kretnjama, situacijama, jednostavnosti, ne smeju tipa greške da budu, evo Mitrović je tu da on uđe do kraja i da umjesto završi, on baci loptu u ruke. I tu radi Mičel, posle njega tri napretku iskusa. Znači, daleko preciznije, ono što bi istekao našu najveći manu u utakmici je 13 grešaka. Taj deo moramo da ispravljamo, skokovi su u redu, 41 skok je u redu, procena šuta popravljen 62, mada je i ekipa Dunava 63% imala. I tu je naš problem prvenstveno, ponavljam, pravila visokih igrača odbrane. Mi smo najviše pojena primili što Kovačević probio i što ne stignu Gombold, Martens, pa i Tanasković da zatvore radom nogu igrača, gde su oni u prednosti visinskoj, brzinskoj, ali jednostavno navike treba da se usaglašavaju. I ono što mi moramo isto da radimo mnogo bolje, znači i gde nisam zadovoljan, znači broj asistencija 22 mora da bude više, s obzirom koliko imamo visoke igrače, koliki broj i koliko oni moraju da učestvuju više u realizaciji. Ono što isto kao Mitrović i mora, mi dosta treniramo, mi sutra imamo 10 ujutru trening, znači nema nikakve tu popusta, jer nas čeka faktički svaka sledeća utakmica najvažnija, to je Kolubara kući. I ono što isto ću da istaknem da Košarka Liga Srbije i Savez mora da istraje da se košarka igra. I u bilo koje okolnosti ovaj, nekih problema epidemioloških, da se rešava kao u nekim drugim sportovima, da ako igraš, ne daj Bože, se razboli, da i kroz juniore, kroz registraciju juniora, je bila tragedija da se uopšte razmišlja o odlaganjima, pa šta i ako nema igrača, igrača koji su tu, a liga mora da ima kontinuitet i da se igra, jer život će uvijek da pobedi sve ono drugo. Hvala vam ako ima neko pitanje. Ne bi više da zadržavamo, ali evo samo prokomentarišemo kako bilo igrati u ovim okolnostima kada nema publike. Mogu da vam kažem da Dunav i Mladost nešto nisu se pretrgli s publikom, tako da su okolnosti za Dunav i Mladost lične. Znači nisu to graje, ovo će smetati Čačku, sa Čačak ne igra u ligu, nekom Pazaru koji ima punu publiku ili nekim Aleksincima gde je bila puna hala, tu će biti dosta oštećene ekipe, a što tiče Mladosti i Dunava, mi smo pre svega morali da radimo na tome da publika dolazi da gleda i kako se otvori da dođe gledati. Hvala vam. Hvala vama. Kovač, izgubili ste od ekipe Mladosti 109-93. U trećoj četvrtini možda se kaže da ste se malo primakli i imali neke šanse, međutim, delo je da stvarno Dunav još mora da se uigra, obzirom da ste promenili dosta igrača, ali eto, verujem da raduje i činjenica da od sledećeg kola, nadam se, Dragović će biti u ekipi. Tvoj komentar na večerašnju utakmicu, šta je falilo Dunavu i generalno komentar? Pa, pre svega, upravo baš to što si rekao, da se promenila cela ekipa, ali s obzirom na to, sviđa mi se energija naše ekipe, kako smo igrali, znači celu utakmicu smo bili na 5-10 razlike. Falilo nam je to samo malo da preokrenemo, ali izgleda do kraja da nismo imali to. Mislim da, pre svega skok, imali su duplo više skokova od nas, da krenemo od sebe što sam imao jedan skok za 31 minut, to je stvarno nedopustivo. Mislim da je to odlučilo, ali s obzirom da je to jedna ekipa koja igra ABA 2, i da se mi te krećemo da se igramo, mislim da je, mogu kažem, da sam zadovoljan na ovom utakmicu. Jako smo izgubili. Mitre, da li si ti video tu energiju koju Kovač je označio kao pozitivnu stvar u ovoj utakmici? Da li si video možda još neku pozitivnu stvar ipak u ovom prvom kolu i u porazu Dunava?
ovo čemu Nikola priča o energiji, ta energija postoji unutar ekipe i dobro se trenira, dobro se radi, mislim da će to doći na naplatu, što bi se reklo, kroz ligu i kroz sve ostalo. Važno je da budemo fokusirani, da ispravimo ove neke greške koje smo napravili, neke jeftine koševe, jeftino, da kažemo, ajde, ne toliko ni puno izgubljenih lopti, samo 9 na izuzetno agresivnu ekipu Mladosti. Da kažemo, smo taj deo rešili, ali su neke nam lomili utakmicu u kontrasmeru, odnosno davale su Mladosti prednost značajnu, umjesto da odemo na 5 razlike, mi odemo na 7, ne skočimo, ne zagradimo dobro, pa odemo na 9 i tako dalje, tako dalje. Kažem, bilo je nekih loših stvari, gde smo hteli iz neke loše odbrane da se izvadimo nekim šutem u napadu. Mislim da to nije nikad bilo, niti će biti, da to ne može baš tako da prođe, ali sa druge strane momci su se zaista borili, dali su svoj maksimum. Ekipa Mladosti je projektovana da bude, kako oni kažu, u vrhu ABA 2 lige, samim tim i u vrhu naše lige. Vidite po njihovom rosteru sa 4 do 5 stranaca, sa dobrim domaćim igračima, sa našim Lukom Mitrovićem koji je prošle godine bio jedan odličan playmaker, već 2 sezone igrao kod nas. Kažem, skockali su oni to odlično i sigurno će biti tvrd orah svima i biti izuzetno opasni za svaku ekipu. Da ostavimo njih na stranu, mi smo imali, što reče Nikola, puno nekih loših stvari u smislu lošeg zagađivanja, u smislu jeftinih poena. Ponovo se vraćam na ta neka nešto što smo sigurno mogli da odbranimo, što smo dobijali neke situacije koš faul, a da smo bili, da nismo izašli iz bonusa. Znači, to su neke stvari koje moraju jednostavno da se poprave. Tu moramo još da budemo koncentrisani i da na tome radimo, da budemo kažemo tim još više, još bolje, i to će sigurno doneti rezultat. Možda i se videlo danas da fali tu podrška na poziciji playera. Nadam se od sledećeg kola da će biti već u rosteru u ekipi i Dragović. Šta očekuje od njega? Pa, Dragović je, da kažemo, igrač koga jako dobro poznajemo, on je već bio kod nas i znamo se sa mnogo više pozicija. Generalno očekujemo, on je trenirao nekoliko treninga sa nama, dobit ćemo još veću agresivnost, dobit ćemo još jednog playmakera ili beka koji može da nam donese mnogo toga i u timskoj igri i u individualnim rešenjima. Ali, kažem, prvenstveno je važno da se i on uklopi sa ostatkom ekipe i da nastavimo dalje jako da treniramo i da igramo čvrsto, da ne dozvolimo da dobijemo 109 poena. Znači, mi u ovom trenutku ne možemo da damo 110, znači moramo da budemo mnogo više fokusirani na igru u odbrani. To će se sve doći na svoje mesto. Kažem, sa Bogdanom će to biti, ja mislim, sigurno dobro. Samo čekamo da kažemo da krene da igra. Hvala. Hvala vam. Hvala.